tur redzi, uzņem broju telefonā, varat nekādā. Uzņemot, cik ir tā? Cik ir tā boža tā? Viņa, dvojķi, jā, viņš nebija. Boža! Boža, dobra. A? Boži uz tobu? Boži ir jās jūgo. Jā, što je brži jac od njega, jel? Brži kadet ili... Ha? Pa, negdje je onda bolno. Da će ga odbiti. Ali nešto ide, jel? Nije, ne mogu ga na 200 metara stekat sa autom, na 64 metara, da, ali ovako šta su. Prva je tu, ja sam, ne znam, ili imao treće dole mrvu. Pogod malo da zakrize taj. Promašio sam, promašio sam. Nije ovo 3-3. Važan parao, hajde. Nije ovo 3-3.